Samit 100 biznis lidera jugoistočne Evrope koji okuplja vodeće poslovne ljude regiona počeo je u Cavtatu. Cilj skupa je da se demonstrira odlučnost poslovnih lidera da preuzmu svoj dio odgovornosti u kreiranju vizije i uslova za jačanje konkurentnosti nacionalnih ekonomija, ali i ukupnom konkurentskog potencijala jugoistočne Evrope. Najveći interes učesnici samita 100 pokazali su za teme energetskih projekata, proizvodnje hrane i turizma. Regionalna suradnja prirodno je stanje gradeći budućnost na komplementarnostima regionalnih ekonomija, jedna je, jedina je zapravo opcija za relativno male ekonomije i relativno mala tržišta. Visoki stupanj suradnje i kooperacije moguće samo u onim vertikalnim industrijama gdje su vlade uskladile regulatorne okvire. A polje na kom vlade moraju da sarađuju, kako kaže Mudrenić, su propisi usagijevanje ne traži investicije međutim ono otvara mogućnost za suradnju i za privlačenje investicija investicije grade ekonomije podižu životni standard građana i stvaraju uvjete za održivu budućnost. Na skupu se, kako je saopšteno, očekuju uspostavljanje kreativnih načina saradnje regionalnog biznisa u nastupima na novim tržištima, kao i sagledavanje tržišta ljudskog kapitala na regionalnom nivou u svrhu traženja načina za zaustavljanje odlazaka stručnih i talentovanih ljudi iz zemalje jugoistočne Evrope. Pokrovitelj ovogodišnjeg skupa je predsjednik Hrvatske Ivo Josipović. Jedan od konkretnih primjera do sadašnje saradnje u okviru Samita 100 su aktivnosti konzorcijuma Feniks, kog su isprva činile srpske i slovenačke firme, da bi im se potom pridružile kolege iz Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Podsjećamo prvi Samit 100 održan je 2011. godine u Srbiji, a prošle godine u Crnoj Gori. Predsednik Atlas Grupe Duško Knežević je od početka inicijative u Upravnom odboru Samita.